Poštovani gledalci, dobroveče. Mi se nalazimo, naravno, kao i uvek na licu mesta najinteresantnijih događaja u Beogradu. Večeras, tradicionalna jedna manifestacija, već je možemo nazvati tradicionalnom manifestacijom koja se održava svake godine u Beogradu, 16. godina po redu Beogradskog pobednika. Ko su sve dobitnici Beogradskog pobednika za 2019. godinu? Pođite sa nama da vidimo zajedno. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik je i Draško Aćimović. Dobroveče. Dobroveče. Pozdrav vašim gledalcima širom sveta. Kažite mi, koja je ovo na vama nagrada po redu? Nemam pojma. Ne znam. Ne brojite više? Ne brojim, ali uvek rado prihvatam, pogotovo kad su kolege u pitanju i ovdje ima dosta ljudi koji su to zaslužili, kao Suzana Mančić, Lane Gutović, Mileva Živić, tako. Ja od priznanje kolega najviše cenim i poštujem od svega. Vi ste inače dobitnik brojnih nagrada, brojnih priznanja. Šta planirate i u buduće? Da kažem, eto, šta da očekuju? Pa evo, osim emisije Po cijene zvezde ide svaki 7 dana na 63 televizije, vodeće sa Studio B u Beogradu. Knjiga od 430 strana završena, čeka se izdavač, a knjiga se zove Prostitucija u Srbiji. Znači, šta se dešavalo s najstarijim zanatom u posljednjih 20 godina u Srbiji. Vi ste poznati kao neko ko vrlo otvoreno priča na sve teme. Ne voli me. Kaže, ima jedna stara izreka, kaže, a ko priča istinu nema mnogo prijatelja. Draško, puno vam hvala, ja vam želim puno uspeha, sa nestrpljenjem čekamo knjigu. Ja vam pozdrav Top Soundu, pozdrav svako dobro šarmantnoj koleginici i svi vašim gledalcima. Hvala vam najlepše. Prijatno. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik je, kada bih rekla Suzana Mančić, umanjila bih Suzanin izbor, zapravo emisija, cela ekipa. Suzana, je li tako? Dobroveče? Jeste, dobroveče. Pa ja pretpostavljam da smo dobili za emisiju, mada bi glatko mogla i ja da dobijem za ovolike godine rada u medijima, valjda sam i ja nešto zaslužila, ja se nadam. Ali imam dobru ekipu i stvarno dobro guramo, dobro radimo, dobro se razumemo i rezultat je, eto, očigledan. Koliko ste vi zahtevni u samoj realizaciji projekta, koliko je, da kažem, negde i na vašim leđima, ne samo osmišljavanje svega toga, nego i na kraju, jel? Ipak imate puno iskustva. Zna da ima tu više nivoa zahtevnosti od izbora mesta gde se snima, jer mi ne snimamo u studiju, ali zahtevamo studijske uslove. Mislim da sve u svemu da je to jedna dobra formula ne za uspeh, nego formula za dobar rad. Suzana, šta neko treba da ispuni od uslova da bi bio uopšte predmet interesovanja vaše emisije, vaše ekipe? Pa, da bi bio predmet mog interesovanja, treba da bude pozitivna ličnost. Znate, sa kontraverznim čudacima, sa ljudima od kojih možeš da očekuješ razna iznenađenja. Ja njih ne zovem u emisiju. Zovem u emisiju ljude koji me inspirišu. Jer poruka Suzaninog izbora je dobar život, dobri međuljudski odnosi, ljubav, prijateljstvo, dobar koncept života i rada. Eto, to je Suzanin izbor. To sam ja. Sad sam htjela da kažem, vi ste neko ko je godinama u medijima i važite za nekoga ko je uvek nasmejan, uvek lepo raspoložen, pored toga što lepo izgledate, ali iznutra uvek imate tu dobru energiju. Kako uspevate to? Ali to ste i van kamera. Pa ja mislim da je to prosto, eto, moja priroda, da sam tako rođena, a možda je to i stvar odluke, da sam rešila da je život lepši kada se smeješ,
kada se smeši problemima u lice, ali ih rešavaš. Okružena sam ljudima koji mi prijaju, radim posao koji volim. To je verovatno, da, to je verovatno dobar recept. Hvala vam puno, Suzana, i želim vam još puno nagrada i puno uspeha. Hvala vam najlepše. Tek smo krenuli, što kaže Miroslav Ilić. Tek smo krenuli. Sve najbolje i srećni vam praznici. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik je i Snežana Dakić. Snežana, dobroveče, čestitke pre svega. Hvala, veliko mi je zadovoljstvo što sam prepoznata kao pobednik u kategoriji doprinosa domaćoj kulturi, s obzirom na to da evo već 30 godina se bavim novinarstvom, od kojih 25 na televiziji, kao autor i voditelj, pa i producent svojih emisija, tako da divno je primati priznanje. Šta za vas znači uopšte sama ova nagrada, iako svakako nije prva? Pa da, svakako sam zadovoljna i srećna što me neko ističe kao izuzetnog pojedinca, jer sam se zaista ceo život trudila da u svemu budem izuzetna, od osnovne, srednje škole i studija, preko profesije, pa čak i sporta dok sam se kao klinka bavila. Tako da fenomenalno se osjećam, naravno. Kakvi su vaši planovi za buduće? Ja sam trenutno u poluvremenu, što bi rekao Kenan Crnkić. Trenutno sam, kako bi mladi rekli, influencer. Jedino što trenutno radim to je pišem postove na svom Instagram profilu, a imam ideju za nekoliko televizijskih formata, pa očekujem da se javi televizija koja je to prepoznala za svoju programsku šemu, pošto je Ženska TV nažalost prestala da postoji u septembru. I eto, ne bih pošto poto da radim bilo šta, nego bih da radim nešto što je u skladu s mojim vrednostima. A ako gledate današnju televiziju, zaista dosta je teško naći nešto što bi stvarno moglo da odbrani bilo čije vrednosti, mislim na estetske i etičke. Ja imam strašno mnogo ideja, stvarno, ali ne želim brzopleto da se hvatam ni za jedno od njih, jer svaki posao zahteva da mu se puno posvetiš. I sve dok nisam 100% sigurna, znači ja bih mogla kreirati modnu kolekciju, mogla bih da otvorim salon za savjetovanje u kome bih okupila grupe life coacheva i ne znam ni ja davala stilske savete, svašta nešto. Mogla bih da otvorim, što kažeš, novinarsku školu, ali pošto sam ja navikla da se svemu maksimalno dajem, onda oklevam, jer mi sad nije nužno. Mogu neko vreme da dozvolim sebi da ne izgaram od posla, konačno posle 30 godina karijere, da se posvetim sebi, svom detetu, uživanju u svakodnevnom životu i zaista osmišljavanju šta je to čime ja sada do penzije želim da se bavim, šta mi pripada, šta mi ne pripada. Mladi ljudi sada grabe, jure, beskompromisno, sve što je pred njima. Ja sam grabila kad sam bila klinka, sad više ne moram. Hvala ti. Hvala vama i želim vam puno uspeha. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik je i dama koju vidite sa moje leve strane, Aleksandra Mićić. Aleksandra, dobroveče. Dobroveče tebi, bolje te našli, mnogo mi je drago da se vidimo. Posle toliko godina smo se srele. Da, i mnogo mi je drago, da. Ti dobiješ nagradu u stvari za najbolje kolače, za najbolje torte, za najbolje da klopamo. Da, to je Alex Bakery, se zove moja firma i neko kao ko radi, da kažem, ko je uspešan, stvari svom poslu sve radim sama. S obzirom da još uvek nemam radnika, potraga je za radnikom, nabavka, priprema, prodaja i ostalo. I ono što je bitno da kod mene zaista nema nikakvih aditiva, nema puterije, mlečna pavlaka, čokolada, ako je lešnik orasi, znači ono najkvalitetniji sastojci. A hrana je kao kod kuće, ono kad ti mama napravi, recimo to ti je to. Tako je kod mene. A da li su ljudi zahtevni kada ti traže, na primer, neke sad određene, ne mislim samo kolače, nego neke kreacije, je li ti to naporno ili naprotiv ti je izazov? Pa izazov je, volim s tim što ljudi u stvari koji dolaze kod mene znaju, ja ne koristim ni fondan.
Mislim, meni je super ekstra, ja se divim ljudima kad vidim one i figure i torte, međutim ja to nekako ukrašam opet, da li je to mlečna pavlaka, da li je to od čokolade i tako dalje, te neke figure pravim. Jesu zahtevni ljudi, ali prosto imam ja izazov da mi je žena došla, ne znam, u 5 popodne, treba mi torta za 8. Ok, napravit ću ja, ali treba se stegne, nema veze, stegnuće se. Znaš, ali nekako ta povratna informacija kad ti oni jave, napišu ono, bilo je super, wow, preporuče, ono, ne znam, bila moja prijateljica kod vas, znate koja, ja se ne sjećam, ali znam. I tako da to mi je nekako najveća satisfakcija. Volim to, vi kažete kreativnost, odmara me to. Aleksandra, puno ti hvala, puno uspeha ti želim i evo ako naši gledalci recimo požele kod tebe da dođu, da vide malo tvoje prezentacije, adresa, Instagram, nešto. Ima Alex Baker i Vračara, adresa je Mackenzijeva 28. Ali moram da kažem da ljude pozivam i tebe, molim te dođi jer ja sam vrlo je neobičan pekara, kako postičenica, ne znam kako da ne zovem, slikala sam po zidovima. Onda tu ima i Mickey Mouse, ima pin-up devojke i onda ljudi kad dođu kao wow, ne znam gde se nalazi. Tako da i ambijent tepi i kolač, svi su pozivni dođu, a tebe očekujem posebno. Hvala tebi. Puno i puno još uspeha i nagrada ti. Ja da čestam Novu godinu gledalcima, Božić, sve, evo, bliži se novogodišnja euforija. Hvala ti. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik, ne mogu reći da je samo Staša Brajović, ja moram da kažem da je on prvenstveni prijatelj medijske kuće Top Sound, pa je onda i Staša Brajović pevač. Dobroveče. Dobroveče, ja sam Staša Brajović, kantautor. Eto, upravo sam dobio nagradu za kantautora godine Beogradski pobednik, pošto sam objavio prvi album 43 pesme, 43 spota, koje sam posvetio majci, drugi album 50 pesama, 50 spotova, koji sam posvetio jednom velikom prijatelju iz Crne Gore i eto, čast me sam dobio ovu nagradu među ovim eminentnim ljudima kao što je Pavle Aksentijević, Lane Gutović i svi ostali. I eto, čast mi puno, pozdravljam vašu kuću koja me uvek prati i drago mi da ste tu. Kada nastane tvoja pesma? Ona nastane u trenutku, je li ono kako te vidimo s gitarom, na primjer pustiš nekad live malo pa te vidimo kako uhvatiš gitaru, ali to u momentu nastane. Kako nastaju tvoje pesme? Pa ja napravim te pesme, uzmem gitaru, znate kako uzmem gitaru, tako napravim pesmu. I onda trenutno kakva mi je emocija, takvu pesmu napravim. Nekad napravim tamburašku, nekad zabavnu, nekad rock, nekad pop. I tako bi, sve to zavisi od raspoloženja trenutno, razumem. Treba da čuvamo naše umetnike, ne mene, treba i druge umetnike. Ima iz Novog Kneževca puno jako vrednih gitarista, ima jedan gitarista Bokor Bela, niko ne piše o tim ljudima, razumete, to su ljudi stvarno, i bila jedna grupa Revolt u Novom Kneževcu, jedan Mirče, to su tako veliki umetnici i sve, i meni je žao što to malo više ne propagira. Nek ja budem, nek mene nek spominju, makar te ljude koji su vredni. Ali naravno, Staša, i ti si vredan i sve nagrade govore upravo u prilog svega toga i tvoj rad koji je zaista, ovo što si sam rekao, negde iz srca i zapravo su tvoje pesme, one koje su nastale iz duše, ja mislim da to ljudi zaista negde prepoznaju. Jeste, drago mi je da vam se, eto, da si vama dopada i da ste vi primetili moj rad, pa ćemo tako zanimariti par pojedinaca koji su to gledali da stavi ispod tepiha, ali nema veze. Ja ispod tepiha sam Staša Brajović. Upravo to, da nema i tog tepiha, negde da kažemo potpuno je isto, ali se nadam da ćemo te nekom prilikom vidjeti kod nas na televiziji u gostima, pa malo onako šire da pričamo o Staši Brajoviću i njegovom životu. Doći ću kod vas u goste, obećavam, evo da pozdravim i vas i svu publiku i sve gledalce vaše televizije i sve Novokneževčane i opštinu Novi Kneževac, predsjednika opštine i sve žive, čak i da pozdravim tih par pojedinaca koji mi nisu objavili ime, ali nema veze. Uvek takvi treba da postoje, Staša. Tako treba, ja njihovo isto neću objaviti, neki ne osudu, tako da znam, da. Staša, puno ti hvala i puno uspeha ti želim, nemoj da menjaš ništa i očekujemo te, obećao si nam javno. Doći ću kod vas, 100%. Puno vama hvala, sve najbolje vam želim. Takođe, Staša, hvala još jednom. Prijetno. Dobitnik nagrade Beogradski pobednik je i naš poznati glumac Lane Gutović. Milane, dobroveče. Dobroveče. Sve čestitke sa naše strane. Hvala, lepo, hvala. Koja je ovo nagrada po redu, jel znate možda?
koju dobijate? Beogradskog pobednika sam već jedno dobio, ovo je drugi put. To znam, a ove druge nagrade ne znam, to nisam brojio. Da li je Lane Gutović i privatno šaljivdžija, da li je neko ko nosi taj kontingent pozitivne energije, da li je onakav kakvog vas viđamo u svim vašim ulogama životnim? Pa, kada sam sam i u privatnom životu nikad sebe ne gledam sa strane. Zato ne mogu da vam odgovorim na to. Na to mogu da vam odgovore ovi ljudi koji su moji drugovi. To je kao kada bi me pitali posle predstave kako mi se dopala predstava. A ja sam jedini koji nisam gledao. Da. Tako da ćemo te odgovor ostaviti ipak da vaša okolina i vaši najbliži to zapravo mogu da kažu. Inače, važite za nekoga i kada vas gledamo van serija, kada ste gost u nekim emisijama, da ste čovjek koji nema dlaku na jeziku. S tim u vezi, je tako da kažem, vi inače razgovarate i sa vašim prijateljima, jel otvoreno govorite ljudima šta mislite? Pa ne mogu da kažem baš da govorim otvoreno šta mislim, ali u svakom slučaju, ako to nije poražavajuće, to ne kažem. Prećuti. A inače, zalažem se da ovo što govorim bude vrednije od onoga što sam prećutio. Milane, puno vam hvala. Nadam se da ćemo vas i dalje pratiti, gledati i da ćete još puno nagrada itekako zaslužiti. Hvala lepo. Hvala. Sve najbolje. Večeras je dobitnik beogradskog pobednika grupa Biber, a naravno ispred grupe Biber koga ćemo drugog da pitamo, možemo i nekog drugog, ali smo naišli na Rastka Aksentijevića. Rastko, dobroveče i dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. Koja vam je ovo nagrada po redu? Uglavnom, do sada ovog tipa, ja ne znam da li je bilo je uglavnom nagrade za pesmu godine ili za etno pesmu godine ili za najlepši aranžman ili za najbolji album, ali ovo je za doprinos kulturi vrlo bitno zato što mislim da je među prvim ovakvim nagradama. Inače, grupa Biber sarađuje, da kažemo, sa mnogim poznatim isto našim pevačima. Koga bi ti izdvojio, da kažem, kao najlakšega, koga možda kao malo težak za saradnju? Nema teških. Imamo sad sjajnu pevačicu, Vranjanku Ivanu Tasić, koja je možda jedna od najboljih izvođača naše vranjanske pesme. Imali smo od samog početka, naravno, Jelenu Tomašević, imamo Pavla Aksentijevića, imamo razne pevače, Ivana Kurtića, sjajnog, tako da ne znam, sa svima smo praktično drugari, nema tu problema. U saradnji nikad nije do sada barem bilo problema. A gde nastupate evo u nekom narednom periodu, gde mogu naši gledaoci televizije Top Sound da vas vide ako žele? Evo kažem, sad smo u formiranju opet neke ekipe koje će da krene na svirke i u pregovorima sa nekim agencijama koje će to raditi. Pa posle toga ću znati, sad tačno ne znam, to će biti uglavnom koncerti, neće biti klubske svirke, nego koncerti, nastupi na nekim festivalima i tako. Rastko, hvala ti puno uspeha i tebi i tvojoj grupi i nadam se da ćeš u nekoj perspektivi možda organizovati neku školicu za decu, da ćeš naći malo vremena pa da ih malo učiš tvoje kreativnosti. Da, hoću, nadam se. Hvala. Još jedan beogradski pobednik je završen za 2019. godinu, toliko što se tiče ovih nagrada. Do neke sledeće ovakve manifestacije, doviđenja.